Gospodine Panajotoviću, kad sam dolazio, stigle su mi dve poruke. Jedna za Berovicu i druga za Pasjač. Ja ću proširim pitanje. S obzirom na to da je tendencija u državi da se okrećemo hrani i selu i tako dalje, a s obzirom da sam u nekoj prilici da često obilazim sela, oni koji žive u ovom delu Pirotske kotline, sad mi je čovek rekao i na mostu tamo u Rasnici, da se više radi, što ne bih se složio, sela prema Staroj planini, odnosno Prisjan, Kamik, Berovica, Sinja glava, Cerevdel. Ovde Pasjač, sve sto sela koja vape da se tamo radi, veliki broj ljudi hoće da se vrati i da je Vladan Vasić tu, ja bi njega pitao, ali evo pitam vas. Mi smo malo pre razgovarali sa saradnicima tu temu što ste vi sad rekli. Taj put prema Sinjoj glavi, taj put koji je oko 13 km, košta verovatno sve po novim cenama tu oko 200 miliona evra. Mi za ukupno održavanje svih puta imamo 500 miliona evra. Manje od bazena? Da, 500 miliona. Pokušat ćemo i potrudićemo se da taj novac nađemo sa strane. Mi u budžetu taj trenutku za ovu godinu to nema. To ne znači da nećemo raditi. Ja sam uvek govorio da je ostaleno 26-27 km na celu teritoriju grada Pirota, od preko 350 km lokalnih puteva. I to ćemo završiti i moramo završiti. Zašto ne bi završili? Ako smo toliko uradili, toliko stvari, toliko putova napravili, zašto ne bi uradili ovo? Berovica? Ja to ne vidim. Berovica isto je to prema... Jeste bili nekad Berovica? Ja sam. Kako? Čime? Pa bio sam auto, po sladu nivu. Auto? Pošao sam pored Berovičkog jezera i tamo pravo... Tako je. Od Kamik pa onda je levo putem ono što ide gore, onaj... Pravo gore i onda dođe se celo. Tako da ja nema selo da nisam obišao sigurno ono najmanje... Ajde da kajem 50 puta, to je manje za dugo godina. I trudim se zajedno sa mojom saradnicom i mislim da ćemo uspeti to da završimo. Pasjač? Pa Pasjač, Sinja glava, to isto. Isti put i prava, samo što od skretanja... Od Zapačara se ide glavni još 1,5 km. A ovamo imamo još 500 metara do sela i ja sam to računao to u tih 13 km. Tako da, stvarno moramo uraditi to što možemo. Ostalo nam je malo, evo i čak oni priču gore. Pa mi želimo ravnjeno da razvijemo naš grad i našu opštinu i da sva sela vide blagotvor toga. Mi te pora poštujemo te ljude koji žive u tim selima i mi ćemo sve da uradimo što se nas tiče kao lokalne samouprave da im pomognemo. A mislim da oni to i zaslužuju.